Mi smo pre nekoliko dana dobili jasne instrukcije Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave da oformimo punktove za masovnu vakcinaciju van predviđenih mesta u objektima doma zdravlja koje su definisana kao prostori gde se vrši, ajde da kažem, redovna vakcinacija prioritetnih grupa. Mi smo postupili po instrukcijama Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave i definisali objekat zatvorenog bazena da bude mesto za masovnu vakcinaciju građana. Mogu da kažem da će zatvoreni bazen i prostorije koje smo definisali, to su tri prostorije sa tri punkte i sa tri medicinske ekipe koje će raditi već sutra od 8 ujutru do 6 popodne. Takođe, hteo bih da obavestim građane da smo danas organizovali vakcinaciju građana koji su bili zainteresovani da prime kinesku vakcinu. Do 11 časova otprilike se vakcinisalo 60 ljudi i to je dobra dinamika, otprilike 7 ljudi se vakciniše po satu i ukupno danas će biti vakcinisano 220 ljudi kineskom vakcinom do 6 sati, to su upravo ljudi koji su se prijavljivali preko portala i uprave. Ovom prilikom da pozovem građane i dalje da se prijavljuju preko portala i uprave, oni građani koji nemaju internet mogu da se prijavljuju prijave na broj telefona 0800-222-334, a u svrhu davanja servisnih informacije, pošto ljudi zovu i Dom zdravlja i nas, i Zavod za javno zdravlje, mi ćemo od sutra da angažujemo call centar u uslužnom centru i angažovat ćemo volontera koji će od 10 časova ujutru do 2 sata popodne da zainteresovanim građanima daju servisne informacije o vakcinaciji. A takođe, smo već juče počeli da funkcionišu takođe i taj call centar sa volonterima koji su na raspolaganju gotovo 24 sata i pozivaće građanstvo da unapred zakazanim terminima dolaze na vakcinaciju.